Vlado, kako je prošlo? Ništa, odazvao sam se pozivu policije, dao sam izjavu u svojstvu građanina, da. I to je to, izjava se odnosila na taj događaj koji se desio ponedeljak na utorak. Izjava se ne razlikuje od one zvanične izjave koju sam dao za medije. I to je to. I to je to, ja ostajem naravno pri tome. To dobro. E, ništa, neću otišao metati. Hvala ti puno. Paži. Ćao.